biblioteka Društva za pomoć mentalno nedovoljno razvijenih osoba opštine Bečej. Ovo je naša biblioteka igračaka, naša igraonica u okviru dečijeg centra ovde u Bečeju. Počela je sa radom prošle godine, znači prije godinu i po dana smo je otvorili. Imali smo još jednu biblioteku igračaka i igraonicu van grada, ali pošto je van grada, tako da su slabo deca koristila i nama je bio cilj da se ovde u centru otvori igraonica koja će služiti svoj deci grada i ne samo deci koja su mentalno zaostala i koja pripadaju društvu za pomoć MNRO. Koliko djece promiče otprilike? Da, recimo oko 50-ak dece, uzrasta od predškolskog do dece koja su završila zanat, a nisu nigde uposlena i za njih imamo posebne radionice, tako da zna se određenim danima u nedelji, istaknut je raspored koje su radionice, to naši kolege koje rade u stvari u specijalnoj školi, ali imamo i koleginicu koja je uključena u rad ovde iz redovne škole, pa je to kao inkluzija. Deca naša se igraju i rade sa decom koja su iz redovne škole i to je jako lepo prihvaćeno i jako kako su rezultati? Vole da se druže i jedva čekaju i tako. Ta deca koja su uključena i rade sa našom decom, naravno da nemaju nikakve predrasude prema ovoj deci, jer jednostavno zajedno su, a možda deca koja nisu obaveštena i koja manje imaju kontakta, onda verovatno je drugačije mišljenje. A u stvari cilj biblioteke jeste da se deca zdrava, deca iz redovne populacije i škole, da se igraju sa decom koja imaju smetnje i koja su mentalno zaostala. Eto je, nama već, mi smo počeli sa inkluzijom još 6-7 godina, biblioteku smo otvorili tu van grada 2002. godine i to nam je pomogla britanska humanitarna organizacija Save the Children. Oni su i opremili i zajedno sa UNICEF-om, znači igračke je Save the Children obezbedio, a UNICEF je stolove, stolice. Šta vam je najviše od, tako kažem, materijala za igru potrebno, koje vrste igračaka i sl.? Znate šta, ovo su baš trebale bi nam te didaktičke igračke i materijal, onda mi dobijamo kao od budžeta, od Saveza pare za radionice, ali znate kako, sve je to ograničeno, tako da uvek nam nešto pali. Znači sve ste vi nekog potrošnog materijala bi vam potrošnog materijala i da bi funkcionisale radionice. I naravno, s vremena na vrijeme treba da se obnove igračke, jako puno prođe dece kroz igranicu i imamo rođendane vikendom, tako da koristi se baš. Kako ste se osjećali kad su Rimundovci zovnuli i rekli da hoće da pomogu? A ja mislim da sam pričala sa vama. Sa Jelenom, sa koleginicom Jelenom ste pričali. Jako sam se iznenadila, jako sam bila srećna i rekla sam da ste pronašli da ide u prave ruke i da ćemo to stvarno iskoristiti. Evo, vidite, a vidjet ćete i u školi, videli ste da zaista maksimalno smo posvećeni deci i sve, naravno da je u tu svrhu da ide i ja sam razgovarala prvi put i jako sam bila srećna i odmah sam ispričala kolegama i rekao zamislite iz Beograda, setili su se jer eto kao da li je slučajnost ili već znate, mislim da ste rekli da ste sa... Da, jedan od naših članova jeste, poznaje situaciju u ovoj školi i on je dao predlog, kaže hajte da pomognemo i onda smo mi vas kontaktirali, videli da je stvarno potrebna pomoć školici i odlučili smo da samo da animiramo Rimundovci da vam oni pomognu. Koje su najinteresantnije igračke koje ste dobili? Možete da izdvojite neku ili da se setite?
sve, deca su željna igračaka i stvarno iz takvih su sredina, iz takvih porodica gde su prilično materijalno ugroženi, tako da svaka igračka, bilo od plišanih ili bilo koja druga, njima je interesantno i vole i raduju se i ovo autići, to ne govorimo, to jako vole. Okej, a recite mi, rekli ste da ste ih davali za neke posebne namene, kao najbolje dete? Da, tokom nedelje, kao ko je bio najbolji učenik ili pa mislim, bila su sad razna takmičenja, recitatorska i onda smo ih nagradili. A onda pola smo ovde doneli da se igraju deca, a pola ostala u školi, tako da, mislim, zaista je za decu super. Hvala. Kada se zvala Jelena i rekla dobar dan, ja se Jelena Cvetković zovem iz Limunda, jeste znali šta je Limunda? Ne, mislila sam da je pogrešila u nazivu. Onda sam poznala Limunda. Iskreno rečena. I tako je krenuo razgovor kroz šalu. I onda je bila rekla šta je Limundo i šta je imati nameru da uraditi za nas. Što je bilo divno. Za nas vrlo nepoznato, to bi se još nekako. Da nam pomogne nešto, a da mi nismo tražili. To se, kako sam ja u školi, nije desilo. Dobro. Koliko je Limundovaca učestvovalo u akciji, odnosno koliko je uplatilo novac na vaš račun? Njih 40. Dobro. A koliko igračkice ste dobili, jer znate otprilike broj? Pa mislim bar 2 puta više. Dobro, pa da. Moja procena, ja sam samo otpakivala i davala količnici na to. Recite mi kako su deca reagovala kad su dobila igračke? Za njih je to bilo, jako su se radovali, pitali su čije su to igračke. A onda je Đina rekla da su to igračke za njih, ako budu dobri. Dobro. Jesu bili dobri? Jesu bili dobri, onda smo na kraju nedelje, ko bude najbolji, te nedelje u razredu je dobijao igračkicu na dar i to je bila velika sreća. Sreći nikad kraja. I to šta je još ovoj dečici potrebno u školi, da bi bolje učili napredovanje? Šta im je potrebno? Svašta im je potrebno. Kao prvo pribor. Kao drugo, oni mnogo bolje zapamte viđeno nego napisano. Što je, naravno, jedan video bi im bilo jako lepo ili nešto slično tome. Što se garderobe tiče, što se tiče finansijskih sredstava, o tome ne treba da pričamo, naša deca ne idu na ekskurzije jer ne mogu da plate ni ekskurziju, oni nikakvih izdataka nemaju, dobijaju udžbenike koje ne plaćaju, pribor, sve škola kupuje, užinu također, a mnogima je to jedini obrok u dnevno. Tako da, sve što dobiju je dobrodošlo. Dobro. Recite mi, ste sada vi Limundovka? Odmah, u startu. Odmah. Jeste očistili tavane? Sve. Sve, ali ima još. Ima još, je tako? Dobro. Hvala. Hvala i vama. Ja bih želeo u ime škole Bratstvo da vam se zahvalim na sve što ste uradili za ovu školu i pohvalio bi agenciju Limunda i želeo da nastavimo saradnju i dalje i uručujemo jedan skroman poklon koji su deca i štićenici naše škole napravili i tu je jedan kompakt disk da ćete se upoznati sa tradicijom ove škole od 40 godina. Hvala vam najlepše. Imamo zahvalnicu. I zahvalnicu? Da, našao. Nemojte da nas izgužva zahvalnice. Zahvalnica, to je isto urađeno dvojezično, pošto smo... Sjajno. Morat ćemo polako učiti da govorimo mađarski, nema druge. To je spisak Limundovaca koji su učestvovali u humanitarnu akciju u smislu doniranja novca, a ostatak Limundovaca je slao igračke.